Došlo je vreme da zavirimo u studio našeg radio Novog Sada. Sa nama su ovog jutra Sale i David. Kolege, dobro jutro. Imate li nekih lepih vesti za ovaj petak? Veliki pozdrav Teodorama. Pozdrav, hvala, pozdrav i za vas. Dobro jutro, Teodore. Možete vi da uzvratite bradonjama. Dobro ste se dosetili toga. Mi smo nešto pričali u jutarnjem programu, verovatno i vi imate slične teme. Jedan od zaključaka sa kolegama iz Banja Luke, Novog Sada, Niša i Beograda, pošto je zajednički jutarnji program petkom, je da se vide osmesi kroz maske. Tako da je to nešto što nam je bio light motiv da možemo da se brinemo i tako o našim sugrađanima i ono malo susreta koje imamo da tako barem provedemo uz maske. Ja sam vidio jednu zanimljivu poruku ovih dana, kaže naučite da se smete očima. Tako da je to veoma važno. Uklapa se. To je veoma važno. Ono što je meni posebno drago je da ćemo pričati u prepodnevnom programu i o jednoj temi koja je slučajno deo mog života postala. Bio sam prisutan na jednom festivalu Video Medea, nažalost nekako se desi da promašem ostale datume, obično to je vezano za početak školske godine, bilo da si student ili učenik, ali pokušajte i ove godine, pričat ćemo o tome u prepodnevnom programu, uvek su to interesantni filmovi, interesantne teme, a više o tome naravno David. Sale, ja sam gledao nekako da ovog prepodneva pokušamo makar jednu temu da pronađemo koja nije vezana za koronu. To je možda nemoguće, ali evo uspeli smo da nađemo upravo festival Video Medea koji će biti održan u oktobru. Ono što je veoma zanimljivo jeste i to da je i korona uticala pomalo na ovaj festival, budući da je pre svega otvoren konkurs za učešće na ovom festivalu i otvoren je poziv za sve one koji žele da volontiraju, a sav ovaj poziv, odnosno sve prijave, vršit će se online. Tako da možemo slobodno reći da je i korona pomalo uticala na ceo ovaj festival. Nadamo se da neće uticati na kvalitet sadržaja, dakle 24. Video Medea održava se ovog oktobra, dovoljno je daleko da kažemo da možemo da budemo optimistični da će se ona održati, a naravno sve dodatne informacije čućemo danas u našem prepodnevnom programu, dakle u sektoru povodom od 10 sati i 10 minuta, gde ćemo, siguran sam, oni koji žele da učestvuju i oni koji žele da volontiraju, moći će da čuju sve korisne informacije. Što se tiče svih drugih stvari o kojima ćemo danas govoriti, jednostavno moram da kažem da govorit ćemo o koroni i to je jednostavno tako. Dakle, vanredno stanje u zemlji, korona je naš zajednički neprijatelj, bez obzira kojim god sektorom da se bavimo, gde god da radimo, mislim da je to nešto što utiče na sve naše živote, pa ćemo tako čuti šta su danas naše kolege iz različitih rubrika pripremili, dakle, i turizam, i poljoprivreda, i biznis sektor, ovih dana isključivo trpe, mogu slobodno da kažem, zbog korone, pa ćemo videti kako se zapravo svi ti sektori nose sa različitim stvarima. Ono što je zanimljivo jeste da, evo, recimo, kolega Vukilić je danas u sektoru biznisa upravo donosi priču iz Kikinde za koju znamo da je jedno vreme bila i žarište korone i znamo da su, dakle, veliki broj pacijenata koji je preminuo u Kliničkom centru Vojvodine dolazi upravo iz tog grada, pa ćemo videti kako se taj grad nosi sa time. Naravno, dakle, Irina će nam doneti priču o turizmu. Procene su da zapravo turizam će podneti najveće gubitke upravo zbog novonastale situacije, pa evo sad da ćemo videti koji su to neki marketinški potezi kojima se privrednici u turizmu nose i čućemo i jednu veoma zanimljivu prekograničnu saradnju sa Mađarskom, s obzirom da, kao što smo rekli, dakle, Srbija možda po prvi put u nekoj nevolji nije sama. To nije dobro, ali dobro je to što smo, evo, po prvi put svi u nečemu novom zajedno i ono što sam ja, evo, jutros nekako i čitao i razmišljao, dakle, svi smo različiti, različite generacije, ali svima nam je zajedničko, dakle, prvi put da se susrećemo sa nečim kao što je korona. Nažalost, ne možemo da je zaobiđemo ni ovog prepodneva, ali ajde, potrudit ćemo se da, evo, nekim rubrikama, makar malo skrenemo misli naših slušalaca. Moram da te pitam, ovo je jedna od omiljenih rubrika petkom je IT i ti. Mislim da će IT danas biti preskočen s obzirom da u tom terminu imamo rubriku upravo poljoprivrede, tako da... U ostalom, to je sigurno i bitnija tema s obzirom, evo, mogli smo primetiti u dnevniku, na primjer, baš ovoga jutra da je poljoprivreda na velikom udaru čak i zbog radne snage koje nema dovoljno i naravno iz logičnih razloga, pa držimo posebne palčeve svima onima koji rade sami i koji moraju da se bore protiv ovog problema na više načina. Da, pa lepo je to što se i u ovim teškim vremenama bavite nekim pozitivnim stvarima i kako iz svega ovoga izaći pozitivan i sa osmehom na licu. I Teodora i ja se trudimo da nešto slično uradimo. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili sa nama. Hvala i vama i lepe reči i sa ove strane vama. Hvala.